Eto, bilo je ovo još jedna kozna koja po redu priča iz Blata. Ova voda koju vidite na putu se od noćas, od ove kiše, sakupila, s obzirom na prognozu, bit će i dalje. Ovi ljudi su poručili šta su poručili, pa ćemo videti. 12. sati, nedelja, 18. april. Evo, pogledajte kako je.